Dobar dan, dragi gledalci. Danas ćemo da pravimo čobansku pitu, odnosno pastirsku pitu, ili na engleskom shepherd's pie. To je englesko čuveno narodno jelo i za to jelo su nam potrebne sledeće namirnice. Za krompir pire treba nam 4-5 dobrih većih krompira, koji su naravno oljušteni i oprani, pa ćemo da ih isečemo i da ih obarimo dok ne postanu meki i onda da ih pretvorimo u krompir pire. Zatim će nam trebati ovaj praziluk, zatim nekoliko čenova belog luka, otprilike pola kile mlevenog mesa, najbolje je junetina, a može i mešano. U ovom slučaju imam mešano mleveno meso, pola kile. Treba će nam smrznutog graška i malo šargarepe. To je naravno sve već očišćeno i oprano. Zatim treba će nam ulja, treba će nam bibera, treba će nam soli i treba će nam ruzmarina. Ako ima svež, dobro je, ako nema, može i ovaj. I treba će nam pasirani paradajz, a može i kečap. Ja sam uzeo ovaj ljuti, pošto volim malo ljuće. To je inače jedno jače jelo. I sada ćemo da ga pripremimo i da vidimo kako to izgleda. Prvo ćemo da stavimo krompir, da iseckamo krompir na komade i da ga stavimo da se kuva. Evo, prilike na ovakve komade isečemo krompir i sad ide u vruću vodu da se bari jedno 15-20 minuta dok ne omekša. Evo, stavio sam krompir da se bari. Sada provre i jedno 15-20 minuta dok omekša. I to će nam biti osnova za krompir pire, odnosno za jedan sloj čobanske pite. Sledeće, sada pravimo nadev. Znači, prvo ćemo da iseckamo ovaj praziluk i da ga propržimo na ulju. Evo, prilike na ovakve komade iseckamo praziluk. Sad ide u vrelo ulje da se proprži. Mešamo ovako povremeno da ne bi zagorelo. Na nekoj srednjoj vatri prilike. A za to vreme se kuva krompir. Dok se praziluk prži i krompir se kuva, za to vreme ćemo da iseckamo ovu oljuštinu i opranu šargarepu i beli luk. Evo, sad smo u ovo što pržimo, ovaj praziluk, ubacili smo šargarepu na kockice i beli luk. Sada ćemo dodati soli, evo prilike ovoliko, i bibera po ukusu. To će biti dovoljno. I sad povremeno mešamo da se to malo sve zajedno prokrčka, odnosno proprži. A i onaj krompir što nam se kuva, i to povremeno mešamo da se ne zalepi za dno. Kad se ovo malo ukrčka, onda ćemo dodati meso i grašak.
Sad dodajemo ruzmarin. Tako. Zatim grašak. Stavit ćemo malo vode da se dinsta. Zatim smo dodali meso. Sad ćemo ga ovako varjačom izmešati da se to sve sjedini i da bude homogeno. Po potrebi dodajte malkice vode samo da se ne bi zalepilo za dno, da ne bi zagorelo. I mešajte stalno. Dodali smo i ovaj pasirani paradajz, odnosno kečap, šta ko ima. Ja volim malo ljuće pa sam dodao ovaj ljuti kečap. Možete dodati običan paradajz pa da se raskuva. Samo ovako je brže. I sad to temeljno treba mešati da bude poluskuvano, polubareno, poluskuvano, poludinstano recimo. Evo, dragi gledalci, ovo je skoro gotovo. Sad ćemo to da izlijemo u tepsiju i to će biti prvi sloj pastirske pite, a na njega ćemo staviti krompir pire. Znači sad ovo ide u tepsiju. Evo, to smo izlijeli u tepsiju. Ovako ćemo varjačom da još malo promešamo. Ima ovog safta, ali to će prilikom pečenja u rerni da ispari. Ovako lepo, malo još možemo i da izmešamo, da se to lepo rasporedi. Tako. Malo ušaga repu da rasporedimo. Tako sad to tu nek stoji. To je prvi sloj pastirske pite. Sad ćemo da napravimo, mislim da je krompir već skoro skuvan, sad ćemo da napravimo krompir pire. Evo, poštovani gledalci, krompir je skuvan. Sad samo treba da ga ovako izmuljamo viljuškom. Brzo to ide. Evo ga, čas posla. Evo, već je napravljen krompir pire, jedino da ga začinimo. Znači stavit ćemo ovako kašičicu soli, malčice bibera, malo ulja, ako imate putera još bolje, i stavit ćemo malo mlijeka. To je dovoljno i sad ćemo samo dobro izmešati. I dodali smo još nekoliko žumanaca, da malo bude to sočnije. Ja sam dodao 4 žumanca, vi možete po želji. Znači dodali smo u obarene krompire so, biber, ulja, mlijeka. Ako imate putera možete staviti putera i nekoliko žumanaca. Sad to sve dobro da se izmeša. I to će nam onda biti drugi sloj pite, to ćemo staviti od gore na ono meso. Evo, pogledajte, krompir pire je gotov, divan krompir pire, može i ovako da se jede. Čas posla.
Evo, dragi gledalci, ovo u tepsi je prvi sloj pastirske pite, ovdje je krompir pire koji smo napravili i sad to spajamo. Stavljamo ovako gomilice pa ćemo kasnije da rasporedimo kako treba. Evo, samo ovako kašikom to lepo rasporedimo. Evo ga, lepo je raspoređeno, još ćemo malo viljuškom ovako da ušuškamo krajeve. I malo ovako da ukrasimo. Da napravimo ove štrafte. Tako. Evo, dragi gledalci, shepherd's pie, odnosno pastirska ili čobanska pita je spremna za rernu. Na nekih 200 stepeni, nekih pola sata otprilike, dok ovo ne porumeni. Morate paziti da ne izgori. Znači, sada ide u rernu. Znači, vidimo se za nekih pola sata prilike. Evo, dragi gledalci, vidite kako je lepo porumenelo. Ja mislim da je vreme da se vadi iz rerne i da se servira. Evo, dragi prijatelji, shepherd's pie, odnosno pastirska pita je gotova. Pekla se jedno 35 minuta prilike. Vidite kako je lepo porumenela. Taman kako treba. Sad ćemo da serviramo i da probamo. Evo, dragi gledalci, pita je servirana. Možete vidjeti presek ovako kako izgleda, ima malo safta. Porumenila od gore, to je jedna meka sočna pita. Možda se jede viljuškom, možda i kašikom. Servirano je, pa da probamo. Od gore je krckavo, a iznutra je sočno. Fantazija. Nije što sam ja pravio, ali stvarno jako lepo izgleda i ukusna je, kao i što izgleda. Nije ni čudo što je to čuveni recept, shepherd's pie. Ajde, uzmem još jedan zalogaj. Fantazija. Malo je slično musaki. Kao musaka, malo je slično. Nije isto, ali ima neke sličnosti. A nije ni čudo, slične su namirnice.
ali izuzetno ukusno. Ja mislim, kad čovjek ogladni, mogao bi jedno, pa dobar momak bi mogao pola tepsije pojest ko ništa. Tako da vidjet ćemo ko je gladan, ko nije gladan. Ali ako vam se ovaj video svideo, lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal i obavezno probajte ovaj recept. Nećete se pokajati. Vrlo ukusno. Hvala vam na pažnji i mi se vidimo nekom sljedećom prilikom. U nekom novom receptu, u nekom novom videu. Prijatno!